Ćao ljudi, danas imamo Team Dethmatch i ćemo da igramo. Ako vam se sviđa video stavite like, please ljudi. Ako je još video možete raditi što god hoćete, ali idemo da se mi bacimo na igru. Pa onda će. Znači igrat ćemo Team Dethmatch, mi smo pravi. Idemo da krenemo. Zaboravio sam uzeti kit. Znači igram na alu toku, a ti sam ide na mala kurlez. Ljudi, brat mi je dao, pa onda sam s njim malo. Dok sam gledao jednog lika, ja sam igrao tu jednu i jedan sam lik sakrio negdje kod lave, nemam pojma ljudi. Negdje sam tam tu sakrio na ovoj mapi, a ne znam što. Ali fakt. Champions. Odigrat ćemo zatim 3 partije, pa onda. Znači, napišite u komentare je li dobar video, loš video. Slobodno možete i dislajkat ako hoćete, meni je sve jedno. Znači, tako. I idemo mi da krenemo. Idemo ljudi, ubi ga! Ne. Ne. Ne, Jura, pomožio si. Neki. Pa onda idemo. Znači, ja nisam još neki pro za PvP-anje, zato nemojte mi se rugat. Ja sam noob. A znao sam da ću oni pobjeti, sad ću ići u crvene baš, pa ću sad crveni izgubit. Samo da sam uzeo onoga. Vidi koliko nisi, zašto? Šteta. Htio sam da budem crveni, ali opet ćemo da izgubimo. Sam rangera, dobro galim sa strelom, pa onda super. I prosam parkouru. Ne to laga. Ne, a jesi. Koliko debila ima na Minecraftu. I već me gađaju. Hehe, ću se ja tu upenjat. Tu ću ih gađat. Znači ovako. Mi smo plavi. Uspio sam da pogoditi. Moj ti. What? Kako se ovo desilo? What the fuck? What? Aga. Znači, ama, daj. Znači, dobio sam paučinu. A nije lagat. Ne. Znači, sad idemo baš na njih. Sam crveni. Yes. Sad ću da oni pobjede, ne znam zašto. To kilaj ga. Nemoj kraft kilove. Mrzim kad to ovako ljudi kradu kilove, to mi je nešto najgorije. Sad to ja aktivirao. Nemam pojma. Ali odrećemo.
Idemo odati ove plave. Što mi brate niš mi ne radi? Samo imam ovu paličinu. Kaj sad ne ti je bacaš, doći će ti ovi crveni. Umijeno ga! Pa mene odbacaš, jesi norm. Emoj ti. Ne, ja ću ga ubiti. To, ali sam ga ja. Evo sad ću biti sa supicama, bez supica. Biću ga, neći me. Ne, ja ga želim, ne! Aj, ti brate. Zašto? Sad, evo ga. Znači idemo opet ovom pozicijom. A da, nismo plavi. Joj. Kako ekstremno u cijelu vrijeme brzinu ovo. To je crveni. Ne! Bog te kako mi uspio. Tako da... Ne. Ovo ide u mene. Ne. Idemo. Oni mene ne vide. Rađe ih. Ja sam pustio arč. Kako sam ga izgađao. Idem na njega sada. Ja ga ubiju. Ja želim 1 kilo. Daj meni 1 kilo. Pustite meni kilo. A nemoj ste sad ti miješat. Pametni ste svi. Ja ću ga. Mati se, pomoći ću ti. Yes! Ja sam ga kilo. Yes, još jednog sam kilo. Sad gledam u vodu i ja popijem supu. A taj zadnji. Ja sam postao arč. Jesam ga pogodio, nisam siguran. Jesam ga pogodio ili ne. Ajde brate. Kile ga, idem ga kilat. Kile ga. Ne. Idemo, šta mi neće 5? To crveni, pomozi mi. Crveni, ovo hake. Kak si sad na mene? Idi ga! Pa to je čisti haker. Vidi ga brate! Jes, ubili smo ga, ja mislim da je bio haker, ali napišite u komentara ako je bio haker. I onda, to je to. A vidi ga, znam se ja tamo popenjat, moj ti. Mali. Idemo. Sad ću i se ja i popenjat. Na mliku. Zato što sam ja parkour majstor. Gdje ja? Ne! Shit. Nećeš. Ne. Brate, me sam lik palio, idem ja punit čest.
Ako ga uspijem uzet. Zašto ne? Ma joj, sad kako ću se regenirati. Kako ću se odjavim niku popelje kad me promatrati? Brate, vidi ga! Ja ću ga killat, ne, ljudi moji. Dobro. Ljudi, to je to za ovu epizodu. Ako ste gledali do kraja videa, stisnite like. A možete dislike meni sve jednom. I ljudi, doviđenja.